Hajde da se potrudimo da parkiramo isprve, da ga ne vraćamo. To bi bila stvarno dobra fora. Ali morat ću polako da parkiram. Znači, da vidimo isprve, stvarno bi bila fora. Ok. Ja se nadam da ću uspjeti. Stvarno bi bilo jako moćno kada bi parkirao isprve. Znači, to mi je želja. Ono, svaki put da parkiram isprve. To je to. Premoć. To je to. I zdravo svima, ja sam Dulo i dobrodošli u klip i danas ćemo da igramo Euro Truck Simulator 2. Ovo je 119. epizoda. Ja više ne mogu da verujem koliko smo mi snimili epizode, znači ovo nije normalno. Znači, kao što možete vidjeti, sada nisam zakačio prikolicu, ali uzeo sam jednu turu, znači sad ću vam kažem. Prevozimo cisternu za gorivo 12 tona. E sada, zašto nisam odmah zakačio prikolicu i sve spremio? Zato što želim da vam pokažem kako funkcioniše ona opcija što sam uključio da se prikolica kači kao u stvarnosti. Znači sad ćete da vidite, idemo u rekverc i kada tačno nacentriram mesto gde se kače prikolica i kamion, onda će da se zakači, do tada ništa. Znači, pazite, znači sama će prikolica da legne, eto vidite, vidite. Znači, tačno, znači, ne smete uopšte da omašite, nebitno da li sam ga sada malo iskrenuo ili ne, ili već kako vi parkirate, znači morate tačno da nacentrirate i to je to. I sada vozimo. Tako da, stvarno je stvarno super opcija po meni i dosta je realno nego ono što je bilo prošli put. Mislim, ono, prošli put kada sam, ono, kačio prikolicu, ono je smiješno, znači, dođete u rekverc, možete da se pomerite pola metra u levu i pola metra u desno i ono, izbacimo opciju da zakačite prikolicu, što je po meni nerealno, mada u stvarnosti možete da sanjate tako nešto. E sad imamo ovde dlaka, dlaka, fali, dlaka, fali. Ok, izbacili smo iz brzine, ubacili smo treću. Sad ovde imamo, da, zeleno. Imamo ovde 390 km turu, nije ovde mnogo. Znači ono, ima da se malo vozikamo, nećemo nešto mnogo, ali dobro, ono, makar ćemo se voziti. Inače, sljedeća epizoda je epizoda u kojoj kupujemo, čekaj da vidimo kako koči prikolicu. Jou, jel koči prikolica? Prikolica koči, pa pobije u zemlju, kako je to volim da kažem. Znači, u sljedećoj epizodi, odnosno u 120. kupujemo novi kamion. I sada, koji ću kamion kupiti, vidjet ćete. Tako da, morao sam i danas da vam snimim, eto sad vas. Znači, ja jednostavno ne mogu da živim kada vi nemate makar na dan ili dva, jedan, eto se dva klip, znači ja ne mogu da zamislim kanal bez toga. Tako da eto, mislim ono, verovatno ste vi primetili od kada sam počeo snimati eto se dva serijal, da stvarno obožavam da igram ovu igricu i da najviše uživam generalno kad igram ovu igricu. Znači ono, da si ne lažemo. Tako da eto, e sada će možda neki pisati, Dule, rekao si toliko puta, tako da eto, da, rekao sam toliko puta, tako da eto, šta da se radi. Stvar navike. Ne, dobro, sad ovde zeleno, pićemo dalje, ovde 50, pa možemo da ga vozimo i 60, ne verujem ono da ćete nas kazniti. Ne, jeste nas kazni. Inače, uključio sam, u stvari da, uključena mi je ona opcija za kazni i prekrše, a može isto i da se otrigira ta opcija, mada ona ne bi bilo fair, mislim, ono, ne bi bilo realno stvarnosti, pošto u stvarnosti ako napravite neki saobraćajni prekršaj, obično vas kazni, znači, nemoguće je da vas ne kazni. 380 km ovde imamo do cilja, pa dobro smo, ono, nismo loši, inače imamo skoro 137 miliona evra, što je premoćno, brate, ali stvarno premoćno. Ovde imamo još 6 sati vožnje. Lepo ovde ide, lepo ovde ide. Nismo ga mnogo zaleteli. Ono, fino ide kamion. Ok, da li da, da. Ipak ću morati da šaltam u nižu brzinu. Mislio sam da neću, ali ipak sam ušaltovao. Imamo ovde koliko, 380 km, pa dobro. Ovde ćemo pićemo 90 km na čas. Inače, ovo je cisterna za gorevo, što znači da je to prazna cisterna, tako da ono nije neki rizik. To ovde imamo prihod od 12.000 evra skoro, što je super. Sad ćemo da ga mi nateramo da ide 90 km na čas. Ima onda ide laganica, nema šta. Znači ovde piše da imamo 370 km do cilja, što i nije loše. Inače, ako se sviđa ovako da počinjem epizode, da vidite vi kako ja kačem prikolicu i tako to, znači napišite dole ispod klip. Inače, meni je cilj kada kupim sve kamione u ETS 2 igrice da vidite svaku sekundu mog igranja u ETS 2 igrici, znači da snimim. Znači, čim budem kupio sve kamione koliko je zapravo moguće u ETS 2 igrici, to će biti sljedeća kupovina. Znači, od tog trenutka snimaću svaku sekundu Euro Truck Simulator 2 igrice, zato što sada žurim da igram malo više tura nego što snimam van epizode, zato što želim da skupim što više para, da što prekupim te kamione koji su mi ostali u ETS 2 igrici. Tako da eto,
tako da nadam se da ćete da me razumete i kao što sam malo pre rekao, od tog trenutka krećem da snimam, znači svaku sekundu, znači čim pokrenem igricu Euro Truck Simulator 2 da igram, odmah znači ću da snimam to. Tako da nadam se da ćete da me razumete zašto nekoliko epizoda, to jeste zašto nekoliko slučajeva imena epizoda, zašto nekoliko tura igram van snimanje, tako da eto, 340 km ovdje imamo do cilja, mislim ono, stvarno super. Inače, što se tiče kupovine novih kamiona, znači rekao sam da ću, kad dođem do 250 miliona evra, kupovati nove kamione. Tako da, to će biti 360 kamiona, to će biti najveća kupovina od kada sam počeo da igram Euro Truck Simulator 2 igrice. To će stvarno biti premoćno i ja se nadam da ću to uspjeti da kupim sve, zato što treba će stvarno mnogo dobra organizacija što se tiče toga. Treba će, brate, vremena, zato što 360 kamiona da kupite uopšte nije malo u igrice, a u stvarnosti, zamislite, tek toliko je posao, brate mili. Ali dobro, imamo sad ovdje 320 km do cilja, nije loše. Čekajte, vidimo koliko imamo do sljedećeg odmora, malo mi za glas. Znači ja uopšte nisam pratio 9 sati 40 minuta, pa dobro, ne smo loši, samo da obiđemo ovog lika. Dobre, neće ovaj da nas zezat, 90 km mi pičemo. 80 ograničenje, pa dobro, neće niko da pravi problem. Ende vidimo gdje idemo. Osnabruk. Ok, ja se nadam se lepo rekao, ako nisam, neka me neko prepravi, ali ne mora da hituje Dule, ne znam što kaže se tako, kaže se ovako, napišite samo ako sam pogrešio, kaže se tako i ono. Zdravo, djaci. Da se kaže, imamo znači 310 km u cilja, nismo loše. Koji je ovo Renoić? Ovakav se, ja mislim, Renault imao, on je 500, ne, pardon, 480 kockih snaga i stvarno je stvarno dobro išao kamion. Imate ovakvu istu verziju, to jeste istu verziju kabine, ali sa motorom od 310 kockih snaga, koliko mi se čini, nije loš, ali od 480 kockih snaga ono ide stvarno dobro. Inače, što se tiče marke Renault, ja mislim da njemu je najjači motor, da, 480, jeste 480 kockih snaga i ono nije loš kamion po meni, super je. Ja mislim da mi to bio, da li mi to bio prvi kamion koji sam kupio, znači u stvari ne, drugi kamion, prvi mi je bio Scania, tako da eto, sad imamo 280 km ovdje do cilja, da ovo se stima još 20 minuta, dobro je. Inače, neki put hoće da zezne me kamera pa da mi ne snimim facecam, i onda to ume dosta da nervira, ali dobro, ono šta se radi, na greškama se najviše uči, inače, ja sam mnogo ali mnogo stvari što se tiče snimanja naučio na svojim greškama, moralo je jednostavno to da mi se desi u toku snimanja, da bi ja ukapirao gdje sam pogrešio. Sada sigurno ćete vi da se pitate, Dule, šta to? Pa evo, recimo, nisam provalio da telefon može da mi snima, dok sam snimao sa telefonom facecam, da može da mi snima 45 minuta, dok se nije prekinuo facecam. Pa posle, kada sam provalio na koju formu može da snima duže od toga, bilo je kasno, zato što sam posle promenio. To jeste, počeo sam snimati sa fotoaparatom i nisam snimao sa telefonom, pa je onda bio problem mali da se naviknem kako da uključim na fotoaparatu da mi snima u 60 fps, pa sam posle provalio na koju foru, a prije toga sam snimao 30 fps, tako da ono, čovjek se uči dok je živ. Ok, znači sad ovdje imamo 240 km, da ne isplatim se da prelazim na desnu stranu skroz, zato što ovi sporači guraju 80 km na čas, tako da ono, vjerovatno mi se neće isplatiti, da i ovaj gurao sigurno oko 80, možda i 85, ovaj kolega možda gurao oko 80, čim ga ja tako lagano obilazim, znači vidite. Ide on, ide, nije loš, mada može on brži da ide. Ja mislim da je ovo 310 kockih snaga Iveco, što znam da imaju ovakvi Iveco kamioni sa ovom najnižom kabinom 310 kockih snaga. Evo, bližimo se još malo, 137 miliona eura, što je stvarno super, prebacimo se ovdje. Ok, promoćen prihod od 14.300 eura, koliko mi se čini. Da, svaka je čast. Majo, svaka je čast kako si napredovala. Mislim za radnicu ovu kod mene u firmi. Ok, znači imamo sada još 210 km, pa dobro smo. Ovdje idemo levo. Dobro, ovaj lik meni je zakačio video me. Inače, prevozimo za firmu Euro. Neću da ga krstim. Ok. Imamo sada 8 sati i 20 minuta. Inače, pitali ste mi na Facebook stranici i na YouTube kanalu, znači ispod klipova. Na svakom klipu postavite pitanje, Dule, kada će Euro Truck Simulator 2? Dule, kada će Euro Truck Simulator 2? Znači, ljudi, ja znam da vi ste primetili u ETS 2 klipovima da ja stvarno obožavam tu igricu, ali jednostavno nemoguće snimiti ono 2-3 klipa dnevno koliko ja želim. Zato što nije meni problem sve to, ono, mislim ono kada kažem nemoguće snimiti 2-3 klipa, moguće snimiti, ali ne može da se objavi u toku dana, zato što mi net stvarno dosta spor. E sada, kada bi ja imao makar 5 MB upload speed, ja bih mogao da objavljam 2-3 klipa ETS 2 lagano dnevno.
ali nemam, imam 0.7, 0.8. Tako da to je dosta sporo i ono klip od 20 minuta i se objavljuje ono 4-5 sati bez konvertovanja, tako da to je stvarno, ali stvarno puno vremena. Ovdje imamo još 170 km, znači ono dosta smo se zapričali, vrijeme je ono brzo prošlo. Ne znam koliko će bude ovaj klip, da li će bude uopšte i 20 minuta, pošto ono stvarno brzo gazimo, imali smo turu od 400 km otprilike. Da, dobro sam se izvukao. Da li me zezaš kada sam dao migao s ovaj lik nije htio da me obiđe? Da li je moguće da su to ubacili u OTS 2 igricu? Uopšte nisam primetio da li mi se igrica update-ala. Čekajte, vidimo kod ovog lika sada. Ovo je čisto test, nije ono da se zezam. Znači čisto test, hajde da vidimo da li će neko da nas obilazi. Da stajemo žmigavac, to je da uključimo žmigavac. Čuj mene da stajemo žmigavac, majko moja. Sluša neko da se čudi, gleda šta li pričava i dule, ja. Nije reagovao, znači da onaj lik stao verovatno zato što sam se ja malo više pomerio na njegovu stranu, postoji ta mogućnost. Ovdje imam još 7 sati da se vozimo. I sad da mi se ne isplati da prelazim na desnu stranu, znati sami zašto, zato što na navigaciji pokazuje pravo da treba da se ide. I da vidimo na koliko ćemo kilometra, vidimo cilj, baš me to zanima. Inače, da, ovu opciju da vam pokažem. Namjestio sam u podešavanjima da mogu da isključim ovu navigaciju ovdje u kamionu. Pazite sad ovo. Isključene. E sada, što se tiče te tipke, možda ću praviti klip gdje ću vam pokazivati sve opcije koje imate u OTS 2 vezano za kamion. To mislim, pravio sam klip sve opcije mogućnosti u OTS 2 igrici, ali to je bilo za OTS 2 igricu generalno, za celu igricu, za podešavanja i za ostale stvari. A ovdje ću da vam pokažem, znači, samo opcije za kamione koje imate u OTS 2 igrici. Tako da eto je sad ovdje, da li imamo neko skretanje, pa ja moram da obraćam pažnju na to ili ne. Ne moram da obraćam pažnju, pikamo samo pravo, ovdje idemo pravo za onaj grad za koji sam ja možda pogrešio naziv, Osnabruk. ja mislim tačno da ću se smijem kada budem vidjeti ovu epizodu, ali dobro, što se radim. Imamo još 100 km, izgleda da će ovaj FCK biti snimljen iz prve, što je ono stvarno super, mada ono, ture, ne, mislio sam, vidite kako me ovo zeznulo, znači ovo me stvarno ali stvarno zeznulo, ali dobro. Imamo sad 100 km do cilja, dobri smo, no nismo loši, još 7 sati da se vozimo, čovječe. Pa tačno mi kada, da, nisam rekao da je vrednost ture 24.961 evra, znači skoro 25.000 evra, za malo kažem 25 miliona, pa posle neko da napiše dole ispod klipa, dole rekao si 25 miliona, mislim ono, znam ja kada pogrešim u igrici, ono kada komentarišem, znam ja sve to gdje sam pogrešio kada editujem, ali nekako ne želim da takve delove katujem gdje sam ono failovao i namjerno ono ostajem i znam ono tačno da će neko da reaguje i ono ljudi reaguju, ono misli kao ja sam propustio editu. Mislim ono, kada editujem klip, znači 99% stvari koje sam rekao u klipu ono vidim i ono primetim greške, a 1% ono baš ako se desi da ono mi promakne nešto, tako da idio. E vidite, sad ovo što sam filmao, ovo ću sve da vidi kada bude meditu ima da se zacenem. Ali dobro, šta se radim? Život ide dalje, kako je to volim da kažem. E sad da vidimo, ovdje imamo koliko još, hajde prebaci na 69, da kažem, imamo 60 km do cilja, čovječ, evo, 60 km do cilja imamo. Evo ga cilj ovdje, dobro, ja se nadam da neće biti mnogo semafora, da ne isplati nam se zato što ovdje je neko skretanje, a mi idemo pravo, da. Da gledam nešto ovdje na navigaciji, da li treba da se skrene ili ne, kada ono kaže da idemo pravo, da ovdje idemo pravo, nema problema, čovječ. Idemo pravo, znači imamo 50 km, ovo stvarno brzo prolazi i ovdje imamo prihod od 4700 evra, otprilike, što je stvarno premoćno. Evo ovdje, znači imamo 136 miliona i 930 hiljada evra, otprilike, znači još malo, pa 137 miliona evra. 136 miliona i 930 hiljada, mislim da sam tako rekao. Meni se čini kao da sam rekao 136 hiljada, ne 136 miliona. E sad ono, neko ko gleda, on će odmah da pauzira na toj sekundi video i neće da gleda da li sam se ja ispravio ili ne. I odmah će dole da napiše ispod klipa, Dule, pogrešio si tu i tu, a nije pogledao da li sam nešto posle toga rekao. I mene to strašno neki put nervira, ali dobro, šta da se radi. Život ide dalje, kako ja to volim da kažem. E sad ovdje imamo skretanje, možda bi bilo pametno da se prebacimo ovdje, da. Zato što ne želim da rizikujem da se čak odavde prebacujem tamo, a neki lik mi ovako naiđe. Da, nisam trebao ovo da uredim, ali dobro, šta se radi, da vidimo kako kamion izgleda s polja. Mašina, bre, mašina. Inače, zaboravio sam,
U stvari, možda sam rekao u prošlim meta za dva epizodama da sam uzeo i stavio bočne suknjice ove, kao što vidite, sa leve i sa desne strane, zato što mi nekako mnogo bolje izgleda kamion, šta znam. Tako da, eto, znači, obavješteni ste što se tiče nekog malog upgrade-a ovog DAF kamiona. Inače, ovo je posljednja epizoda sa, odnosno u kojoj vozim ovaj DAF kamion, tako da obavješteni ste na vrijeme. Neću da kažem, tako da. Idemo dalje, imamo znači 10 km do cilja otprilike. Dobri smo, ovdje ograničenje 80, mada ovdje će biti vjerovatno manje ograničenje. Ok, dobro, nema nikoga. E sad ćemo malo da potegnemo kočnicu da kočimo. Potegnemo kočnicu da kočimo, kakav rečnik, čovječ. Dobro, dobro, da izbacim na ler. To je to. Dobro, ovo opcije za lerovo što sam uključio. Ok, dobri smo. Potrošnje je 37 litara ravno. A prošli put je bilo 37,6 pa 37,5 koliko mi se čini. Sada je bila fora da lik krene. Neće, neće. Nemoj da kreneš, molim. Ok, dobri smo. Imamo znači koliko 6 km od cilja, pa dobro, ono nije daleko. Da, snima još kamerica. Znači, ovaj klip možda neće biti ni 20 minuta, zato što smo ono pičili 90 km/h. Mislim, za mene je 90 km/h vožnje uživanje, 80 i tu i tamo, a 90 je ono prava brzina. Znači, nije nešto nenormalno brzo, a nije nešto nenormalno sporo. Tako da, eto, sad ovdje moramo malo da kočimo. Izbacim iz brzine. Ok, peta. Peta, idemo u petom. E sad ćemo ovdje da ga namotamo i... E, vidi konj. Okej. Vidio. Okej, ništa, znači sad ćemo da ga namotamo i... Onda polako... Idemo da ga parkiramo. To jest da parkiramo prikolicu... To je to. Idemo u rekvrc. Ja se nadam da ću da parkiram dobro. E, bila bi fora kada bi parkirao iz prve. Hajde da se potrudimo da parkiramo iz prve, da ga ne vraćamo. To bi bila stvarno dobra fora. Ali morat ću polako da parkiram. Znači, da vidimo iz prve, stvarno bi bila ova fora. Ok. Ja se nadam da ću uspjeti. Stvarno bi bilo jako moćno kada bi parkirao iz prve. Znači, to mi je želja, ono, svaki put da parkiram iz prve. To je to. Premoćno. To je to. Izbacim iz brzine. Ručna, isključimo kamion. To je to. Premoćno, iz prve sam ga parkirao, stvarno premoćno. Ništa, idemo na to i polako da odjavimo epizodu. Stvarno, stvarno premoćna epizoda. I ovo je posljednja epizoda u kojoj ću da snijam, to jeste da igram, to jeste da vozim DAF kamion, slušajte ono što ja pričam. Tako da, to je bilo to, znači bez grešaka, 56. level smo, igrao sam malo više tura, ono, van snimanja, mislim da se nećete ljutiti. Tako da, to je bilo to, hvala što ste gledali ovaj klip i vidimo se.